gledam ove kakve zadrugu, ovo na Pinku, šta je ono čoveče, ono katastrofa, ono, svi nešto ono, nema, ko je došao tamo u zadrugu, taj niti radi, niti ima posao i grebe se, razumeš, tamo za hranu, ovo ono, ovaj kaže da, ovaj, da čute dok jedan priča pravila, nemojte ulaziti u bazen i kradu tamo u radnji, ovo ono, ja ne znam ko je tu normalan, mislim. I ona maca diskrecije i ona naišla. Čuti malo. Šta ona hoće? I ona nešto hoće da kaže. A nikad ništa nije radila u životu. Hoće na... Hoće da zaradi pare, a mi koji radimo, ne može zaradimo ko ona, a ona tamo jede, pije, ide u bazen za žabe, a ja da se je mučim. A nije u redu. 10 miliona evra košta taj to sve da se organizuje za zadrugu. I hrana i ovo, 10 miliona evra. Mi su dali siromašnima. Ovoj ženi, mjesto da se nešto radi, da su dali 3 miliona evra da se otvori neka fabrika, da se otvori nešto, razumeš, da se ljudi rade, a ne da gledamo ko šta radi, ko radi. Da. Gledamo ko je kome ovo ono. A ne znam šta je, da gledam ja šta ko radi. I neka Nada Obrić i ona je tamo ušla. Što si ženo ušla tamo među one gladijatore? Sedi kući ženo, odmaraj, poliraj. Jedino možda nema para. Ono, babo joj idu u CD-evi, kasete. Nema. Nada Obrić bila neka pevačica, ono, sad je prena. I ona je Miki, a oni kažu za Miki, a ti ništa ne radiš, ništa ne znaš, samo kuvaš. Kako ljudi podcenjuju jedni druge, šta fali, čovjek kuva koliko može i to je zanat. I ti Miki, sad došlo tamo u brlog, ono, mislim da odmaraš, da kuviraš. Bolio si sebe u kući. I tu imaš seksa koliko je to u taj. A onaj, na Happy televiziji, onaj, ono, emisija kod Jovane doveo neke ženske, ovo ono, ali on je kriv kad je bio u parovima, on je naveo one ženske da budu sa nekim muškarcima, da bi ih ove žene ostavile. Znači, on ih je naveo na seks, da bi muškarci bili ostavljeni od svoje žene. A on kao ovaj, taj neki, on kao masira ove žene, u stvari, kaže, seksualno ih zadovoljavao. Stvarno, mislim, katastrofa, baš ono, kao ja sam im pomagao, ono. Znači, katastrofa, on je neki masir što je bio, masir, i on je masir ove žene, baš je pokveren. Znači, on je to dolazio samo da bi masirao te mlade devojke, veće duša. I Gastos je ono, bio s Marijom, pa je bio sa onom frizerkom i sad, a Marija je bila ono, prava ženska. Ja Mariju nikad ne bi ostavio. Onakav osmeh. Stvarno. Pozdrav za Mariju i Gastosa od mene, Paleta gospodara vremena. Širi ljubav.